nisam, ti si prvi rekao da je lepotica. Ja si prvi to govorio. Šta je sam prvi? Da. Nemam pojma. Da, zato što smo predavacili. Pa dobro, to gdje je razloga, sam pričali lepo, sam ustavno. Šta da? Ništa. Šta ništa? Pa nije ništa govorio. Nije majka. Mila, pe, nismo joj jedno šta nima. Nemo ti osto podižavljično ovdje. Kako si? Nemam šta da kažem. Prvi put, a zato, šta da pričam, da ti je bolest, ljudi? Nije tako, sve sam tijelo kraj za kretu, ako mi nisi tečko ko nam ušte. Daj, brate, ono, molim te, ajde, nema veze, ispoštovaću, ok, ajde da se zajebao, ono, izvoli, pitaj. Može, ajde da si igrao, šta? Nije smašno, ne. Pitanje sam već postavio, dakle, pitao sam te koliko te iznenadila Ina... Ako ne znam koji ti su ti namjeli, kao da toliko ispodeš, kao šta? A, nije me uopšte... Isto je koji te, kako? Znači ti kakav stakav sam ja, bio sam prebogljati, pokloniti neki kakvi pokloniti. Smiješ vam zato što vi smiješ, da ništa bi mu nije otičao. Da, pohvalio sam njenu hrabrost i iskrenost koja je ovdje njih. Kako pričaš tako da se čuješ šta sam ti pitao? Desetak koji to nisu što ti ne odgovara, ne treba se čukati. Ako je i bolele i želele... A ti budi pička, ne? Što si to uradio? Tako da svaka nje čast... Nema krevet. Znam da ti ne daš pred sebi. Ja dam svima pred sebi. Ona je mlađa od tih koje bi volele i želele također. Pije dana, ali se ne da da uđe kod. Slomi me ovaj krv. Kaže Anastasija da bi ona priznala. Znaš i sama, vidjela svi će i kad došla meni kako hoće. Ajde, Anastasija. Na lopinu, svi nizu. Da mi se rekla ono što ne treba. I jednu i drugu stvar. I ti si. I opet se tamo sjeli. Opet sve. Nisam se kod Jelena da kažem za tebe što si ti uradio. Pita. Mogla si s druge strane. Nego namjerno sura. Namjerno sura. A što si ti znao? Šta sam još osnovno? Šta? Ajde, pičko je drugarom. Ja, šta sam ja pri tebe izdruga? Ja, šta sam ja tebi izdruga? A neko podrigušu neko kečamak. Svako po zasluzi, to je to. A čekaj, šta ti Slađi poklonio, na primjer? Slađi je neca poklonio kilo urina. Sa procentom masti 60. Darko, šta je da kažem kada je ono definitivno zanimljivije odnos sa mnom nego sa Inom? Šta je da radi kada definitivno priča onome koga zaista privlači? Šta tu ima drugo da se priča? A ove devojke stvarno treba da ustanu da priznaju, a ne da balave sa strane na Uroša. Ako ima nekakva balava. Ja sam rekao da samo još danas biti pička. 12 sati je prošlo, sad više nisam pička. Ja sam ti to rekao više. Nisim ti rekao. Ja sam rekao sam ti pičin kad smo zaspali, samo ću još sutra biti pička. Kako nisam pičin? A eto, dosta sam ja bio svi. A dosta sam ja bio svi. Jebite mene, samo ne nju! Ne mogu pičin zato što ovo direktno piči, evo vam. A ja pričam s kojim izmišljera, ti se na mano daraš. I onako imam skener iz Ivana Marikovića iza sebe. Da, isto što ti nam je uvijek što tebe zbog. Moramo sam, uroš nije teo da... Niste je pitala zašto ti imaš na vrmeni... Da, ispada mi je ovako, onako, a ti na mano mene poniziš. Koji će nam poniziš? Izvini, kako što nekako? Da je, pošto smo ovdje nestale stvari, rekao sam mi da služa svoje srce, ja neću da utičem na nju, ne tako mene. Ali da isto tako da pita i da priča, zato što mi ne nestaju stvari. Kaos. Vrlo je diskutabilno i podržavajuće. A volite da mi neko ne pokloni iz mogu ništa, neko da mi pokloni. Ne možeš. Sam mi pitao ima li muda za to. Vrlo uvredila i shvatila to. Ona je rekla da ima. Ona je rekla meni da je žena. Kako si jadan. Meni je devojka rekla, Ina ti je rekla da je žena. A nije jedno ono kada govori. Čak, iće dođe. Evo, Ina, resim, jesu nam ženski par. Ili ne čekaš? Nisam nekada čekam. Čekaš. Ženski par je dođe, ne znam zašto. Čekaš. I sad, ja da sam... Da se to desi. Ja bi tamo sedio. Ne bi jedno. Ali meni je Ina rekao ženski ušli par, da mene tako ponižavajući, kada bi od bilo koga dobila odgovor, korišim par. Jeli se puno, nije istina. Ja se ne puno mu budalaštine, to je tako. Ali ako je budalaštine, za kunice, jer meni znači. Šta ti znači? To bi znači, ja vidim kako ti znači, pa se vidiš da bolje zna nekoliko. Ok, onda mi ne znači. Da. Pa Ina je otvoreno mene pitala, ja sam mu rekla, ja sam joj rekla šta mislim, otvoreno. I evo ti sam ponovio sada, da je to ponižavajuće. Ali isto tako kad mi je pitala da li da priča s njim ili ne, ja sam rekla moraš
sama da odlučiš, zato što mi jesmo ovdje da komentarišemo, da pričamo. Šta je ono? Hoćeš me za to tvoje? Savjetujem da ti uzi kada je u reality došla da priča. Hoćeš da priđe u... Da miniram njen boravak ili ostavak. Čemu? Stavi ću da gledam. Hoćeš me za to tvoje? Da, budi sa njim. Isti moj dečko je da te za umoći. Okej. Ili ona meni djevoj? Ne možeš baš se jedno. Ako sam ušla, ne možeš baš se jedno drugo. Okej, onda se mi nema. Ako sam ušla, to bom za umoći. I da zapravo gledala mene, obećaš. Da je moj fan, obećaš. I zna, 50 godina skupina bila nominovana u duelu i tako dalje. I nijedan moment da mi nije rekla da ima neki vid emocije. Pa, kak, kak, i ja sam shvatila da ona želi da priča s njim kao za druga interesantna kao pojava. Ti kad imaš emocije, čak i kad nemaš emocije, može se površiti. Ja smatram da nisam glupa, ali nije tako priznanje, ja sam dobila. Pa šta bi ti površila? Okej, ne bi niš. Da. Zato što mi se sviđa. Ja te bi nisam, zato ti ne bi sam. Nije točno. I njemu kako je shvatam što je posle toga nije rekla, meni decidno nisi rekla tako. Iako si loš čovjek. Da ti se on dopada kao muškarac, treba si da ti znaš se obratila za ove moj par, a da ti se samo fizičkim izgledom dopao, ali uopšte naznaku, ja nisam ukapirala, pošto imao sam kako ćeš ovo sam pravi? Uroš 40 preko, nebitno. Ti da se povedu, jebo bi ti sunce. Pa imaš 40 preko, 40. Jebo bi ti sve. Nemaš manje. Jebo bi ti sve. Ja samo probam, samo probam, jebat ću ti sve. A ne znaš ti s kim se kad ćeš te pili. Nemaš pojma. Sve je to okej. Okay. Ja ovo. Da, ovo se znači. Ne znam. Razumiješ. Evo, ja ću da kažem. Znam šta ću da kažem. 500 milijardi puta. Znam. Ne samo što ne boli. Je. Samo što paši u ovom delu. Pored mojih svih priča i da ono... Da, ima zovem u cipu. Ne, ti se loš čovjek. Ti se loš čovjek. Ispred svoje pravo lice tek pokazuješ kad uđe druga osoba. Da se čuva njega, njegove apriči, ali ja neću da utičem i da se buši. Mi zaista to zaista pričala sam svoje noći. Ima bi skroz druga priča, gdje bi ti ovako nekad pričala, bilo bi uopće da uvijek s tobom. Ovako, to bi bilo. Šta bi bilo? U kakvom god odnosima ja bila sam u jednom kuli, prizvodovala sam kada je... Halo? Ali je halo, to bi bilo. Ste bolesti? Ja sam se ljučio. Ti si bolesti? Ti si bolesti? Hajde, sad sam se čuo da je bila bolesti. Ne, znači su oboje. Bože, ja. Što ti priču? Zajedno, i tek onda sam odgovorio na poruku, a videla sam da sam odgovorio zato što ti se odgovorio. A ti meni svaki dan ne spomenuš par puta. Već mi to prešlo navike, a to... Ne može tu temžeti tu priču. Ja to slušam od početka zadruge da nekako čekam. A to mene boli. A ti si jako loš čovjek, jer si namjerno podbao tu i rekao, znaš ti što se reši. A ti meni kad to gledaš? Nisam namolazio, večeras te nisam djelala. Ti si prvi pozbolj, iz čista mjera. Rekla si prva, da. Nisam, rekla sam da znaš šta radiš i kako se ponaš. Kaže, si dozvolio? Okej. Okay. Što rekla da nije zbitno? Jes. Animozite, netrpeljivost, strah od fizičkog nasilja i kontakta, a ni 0,001% sviđa s moja strana. Šta hoćeš sad? Dobro, ovo ja sam. Izvolio. Ja ti tamo govorim, ajma spuštiti. Da, dozvolio sam imi da... Ajma spuštiti, malo mi je prvo bilo sumnjivo. Neću. Mogu? Izvinite. Bilo mi je malo sumnjivo što je ona zamislio od svih zadrugara. Prvo se poverila Jeleni, pa onda Dijani. Ovaj, koje su obe izgleda... Kako ti zlo. Kako kažem? Ali kažem, evo ja sam ovdje, nisam primijetila ni jedna devojka da ga gleda zaljubljenim očima. Znači, Ina je, Ina je interesantno u realiti, Ina je dobila partner od njega, Ina je htjela priču, pričala je sa mnom, znam, pošto mi devojka rekla, u tim sam čak bila nominovana da se ja neću šest godina na partner. Ako ti treba pičkica, tamo odakle je zlozi. Znam da se otvila realiti, da gdje se sjedla malo. Udje će ti super, bit će sigurno, nećeš imati problema, i to je to. Kada me verbalno šta ti govorio i kada me poligao i pravio agresiju... Jadan si, Biki. Ok, mogu ja? Opet. Da,
A što je žasno pitanje za to? Možemo se moći. Zašto? Si navikla da stigraš sa tuđim vodom? Ja se igram. Ja se igram. Sa mnom ne. A ti mi štiri da se ja igram. Kaj je to? 10 godina se ja znamo. 10 godina se znamo. Kako te nije stavljeno? Ovo ti je... Pa sam na kraju ja bio u pravu. Žadno se. Samo se. Pitchwise, da. Okay. Prije svega, ušla je, ja sam vođa, ako god novi uđe, ja ću mu pomoći. Danas sam isto prišao, devojca pita je Alčici da li ima šta da jede. Ti si Bilal ponudi. Prša pravi pirinač, pa ću ja svoj zorici dio da podelim na tri dela. Ali ne je htio Bilal, pa ti to ne zna. Svaka čast, ti mi ješ jednom na hrabrosti. Mi žao. Što ja nisam mogao da izađem do Lidla i da je kupim novi parfum ili Lidl ja. A vidiš, Tamara je ovdje zaborila neke stvari. Zorice, napravit ću mu haos. Našao, samo sekundu. Našao sam se u trenutku. Eto, Zorice, priznaj da ne. Maji smo dali kralu, neke stvari. Vidjet ćeš, ne bići. Njoj sam poklonio parfet i rekao sam kad god je nešto zatreba da ću dati. Ko je još pušao treći, četvrti, nema pojma, tako da to je to. A ja mislim, ne tvrdim. Eto, toliko priča parfeme i omađama, što nije naručio da mu neko pošalje parfeme da je novo parfeme. Sa obzirom. To je druga taktika. Sam probaj, kaš. Ne moraš mi dva put govoriti. Dakle, sa obzirom da mi Jelena Golubović deceniju već minira kod drugih žena, ja nemam šta drugo da razmislim, nego da me ona sebično čuva samo za sebe. Ali... Što ste tako skot? Zato što sam takav. Pa bravo. Ali izvini, Jelena. Ja imam simpatiju i ne volim seksu sebe. Ja ne vidim ni jednu osobu da je zaljubljena. Ko su ti to forici? Ko? Ko su ti to forici, jasno? Ko? Ko je da ti imaš potrebu da nikom tu kao ova? Ne, to je jako ružno s tvoje strane. Dok ja stojam da ti tako nešto uzeviš, još čisto. Jako je ružno da čekaš drugu osobu da ispomnije svaki dan. Okej, ali... Da se ne ste svađali. Prilaziš momku s kojim si bila, da ga ljubiš. Nisam ga ljubila sad. A što sad praviš ljubomorni? A što sad vraćaš priča od juče? To ti danas nije smetalo. Da, zato što sam prezicera sjela. Nisam, sjela sam i Jelena da kažem šta radiš. Nije, pite Jelena, pite da. Evo, da sam imao sjeo pored, ne znam koga. A, pričao s nekim drugim. Sjeo sam. A sjeo sam, zato što neć mi je vam. Ne, da vam prošlo. Kad ću najti mu vam, da nis rekao za ovim stolom da neću biti taj. I da nisi njega. Pa nećemo zato što ako... Nećemo zato što se ponašaš tako kako se ponašaš. Zato. A smaj se, jadim se. Jadim se. Jadan si. Jadan si. A što sam jadan? Neću biti jadan kad ti dođem sad. A sad se kao kad... S kim se ti igraš, budala je? Nisam sad pogledao, mogu pogledat ono da hoću, ne zumeš. Sam te mogu sad ne mogu... Ovo te jebe gledi. Ko me jebe? Bravo. Ajde, rec ko me jebe. Rec ko me jebe. Ne to obupaca, nego ko? A ovo kure da nikad nemam dete! Šta bi ti rekao da te nemaš dete, da ti ja zapravo da nemaš dete? Ne bi tako uzradila. Pa ti si meni prst lomila kad si ti meni psovala porodicu, ja bi ti uzradila. Šta ti smeta da budem s nekim drugim? Budi, spada nas ti drugarice. E, veliki pozdrav sa obrazera iza tebe. Gucci Mane! Da, Gucci Mane. Spada Gucci Mane. Dobro, hvala vam, Uroš, ostani tu, volim da vidim Sanju Grujić. Hvala. Ajde, hvala. Ajde, hvala. Ajde, hvala. Ajde, hvala.
kratko izgleda. Dobro večer, Stane. Vidiš, kad dođe tako bombastična mlada dama, kad stane tu, Uroš Čertić beši, ne znam što. Možda je pomislio da sam Boško Kuk. Valentina, hoćeš praviti ljep? Reci mi, Sanja, imaš li ti rješenja za ovaj fenomen? Ja ću s tobom. Uroš Čertić tako okrenuo ploču kada si ti u pitanju, potpuno promenio mišljenje, a znamo svi odlično kakve ti je poruke. Šta vođete, mržnje neka sad. Tako je, koliko me hvalio, ali dobra neka mržnja, jel ga? Meni je to prosto nevjerovatno. Naprimjer, mene neko, kada imam lepo mišljenje o nekom, i neko ima ružno mišljenje o meni, moje mišljenje o njemu se ne menja uopšte. Tako da mislim da su Uroš udarili kompleks još onog dana, kada sam ja svog druga Nesu posavetovala da mu se osveti da postane bolon. Pa evo, hoću. Ajde. Dobre, moraš mi da podijelo. Da pokaže da ne može niko na ovom terenu da si igra sa njim. Bravo. To si ti? Da, ti dokaže da si bolji. Ti dokaže da si bolji. Ko mi je da dokaže? Dokaže narod. Dobro. Rekao sam ti pomogljeno da budeš bolji, ali dokaže da si bolji. Ali nije sam ja u odnosu s narodom, nego s tobom. Ako ti ne možeš da mi pomogneš, ti ne treba ni narod da mi pomogne u vezi s tobom. Daj, Mišović, šta ste se usrali? Ne gradi, ne gradi. Mi se, vi sad, mi se sprijateljili odavno. Znaš, mi stvarno pričamo od prve nedelje. Dobro, ovo je moje mišljenje. Mislim da Uroš okolitao zato što ja komentarišem objektivno. Tijana. Ja nasporam normalno i poneki kvalitet, ali od njegove zlobe i od ove igre ti kvaliteti ne mogu da dođu u prvi plan. Mislim da bi trebalo da se fokusira na nešto drugo, da promoviše već ako stvar uvodi taj zdrav način života, ako se bavi sportom, ako tako, kako bih rekla, obrazovan dečko iz dobre porodice, da nam pokaže tu neke manire.